Dobra misao za svaki dan. Pamela Espelant. Potreban vam je haos u duši da bi se iz njega rodila zvezda koja pleše. Friedrich Nietzsche. Kada prolaziš kroz teške trenutke, imaš neke probleme, nedoumice, sumnje, brige, strahove, teško je poverovati da iz toga može da proizađe bilo šta dobro. Pokaži strpljenje. Razgovaraj u svojim osjećanjima sa onima u koje imaš poverenje. Zatraži pomoć za rešavanje problema koje ne možeš samostalno da rešiš. Zapiši u svoj dnevnik ono što proživljavaš. Problemi s kojima se boriš mogu dovesti do tvog sazrevanja ili erupcije kreativnosti. Hector Berlioz napisao je čuvenu fantastičnu simfoniju dok ga je mučila neuzvraćena ljubav. Savet dana. Imaću na umu to da poteškoće mogu dovesti do nečeg dobrog.